krenuće sledeće nedelje upisi u sve srednje škole, pa tako i srednje škole u našem gradu. Sad za vikend čini mi se da deca popunjavaju listu želja i svakako će na njihovoj listi želja biti i različiti smerovi mašinske škole Pančevo. Kako se pripreme iz upisa, ali zbog čega su najbolja mašinska škola na teritoriji Republike Srbije za ovu školsku godinu, pričamo ovog jutra sa gostom, naime sa mnom u studiju, Nena Dojčinović, direktor mašinske škole Pančevo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao i dobro jutro svim našim gledalcima i sugrađanima. Sledeće nedelje kreće upis u srednje škole. Da, sledeće nedelje kreće upis u škole. Šta vi očekujete? Koji su profili kod vas najtraženiji i ove godine imate jedan profil više? Pa očekujemo da upis prođe prilično dobro. Kao što ste rekli, imamo jedan profil više, pošto od ove školske godine, odnosno od sledeće školske godine, 23. 24. imat ćemo dvojno odeljenje, operator mašinske obrade, instalator grejanja, hlađenja i klimatizacije, dvojno odeljenje 15 plus 15 učenika po dualu. To je takođe jedan od poslova koji je onako poprilično tražen kada ta deca završe srednju školu. Jeste, svedoci smo da je, da kažemo, ljudi koji su stručni u tim oblastima, ne samo u grejanju, hlađenju, klimatizaciji, vodovodu, kanalizaciji, znači svim drugim stvarima, deficitarni, da ih tražimo bukvalno i čekamo po nekoliko dana da nam dođu i pomognu da otklone kvarove koji su nastali. Tako da na taj način privreda je iskazala tu potrebu. Mi smo odreagovali i evo, otvaramo taj novi smer. Lepo. Što znači, eto, oni koji su zainteresovani da znaju da sada i taj smer postoji u mašinskoj školi, imate vremena, niste još popunjavali listu želja, dakle, eto, i to može da se nađe na vašoj listi želja. Ova godina, onako, baš uspešna za mašinsku školu, ali to je nekako kontinuitet, nije sad kao odjedan put ste među najboljima, bili ste prošle godine među najboljima, među najbolje tri mašinske škole, Novi Sad, Kragujevac i vi, prošle godine drugi, ove godine prvi, dakle, najbolja mašinska škola na teritoriji Srbije, kada pričamo o zanatima. Jeste. Ponosni ste, verujem, na svoje đake i stvarno su to izuzetna deca. Mi smo imali priliku da se družimo sa njima, da ih posetimo i stvarno su onako zaslužili to prvo mesto. Pa jesu. Radili su, dosta je to bilo učenika koji su bili prošle godine, bili su drugi u Srbiji, dva boda je bila razlika između prve i druge u generalnom plasmanu škola. Ove godine smo mi bili prvi. Nadam se da ćemo sledeće godine opet biti prvi, ali nije ni bitno da li ćemo biti prvi, drugi ili treći. Bitno je da oni stiču adekvatna znanja, da se vidi da se sa tom decom jako dobro radi i da ta deca odmah posle završetka srednje škole mogu da se zaposle, što je bio i slučaj i ove godine. Znači, mnogi od njih koji su bili i po dualu i završavali u kompanijama tu svoju praksu gde su bili raspoređeni su zasnovali radne odnose. Tako da direktno iz školskih klupa odmah ulaze u taj, da kažemo, život koji ih čeka i za koji se oni školuju. Dobri smo. Nije to palo sve sa neba, radi se kontinuirano sa svima, kolege i u radionici i na teorijskom delu, da kažemo, rade dosta sa decom, jer imate i teoriju i praksu na tom delu, različite zadatke i dosta dobro se to odrađuje i pomaže se i za taj način se postiže rezultati. Da, upravo to kada pričamo o toj deci, pomenuli ste da lako nalaze poslove. Ja se sećam generacije, prošlogodišnje, dečak koji je uzeo prvu nagradu na tom takmičenju, koji je bio najbolji. Znam da je imao ponudu za Kragujevac i pitala sam vaše kolege, je li otišao za Kragujevac, ne, ostao je u našem gradu. Takođe, devojka koja je inače zavarivač, imala ponudu iz Renjanina i ona je ostala u Pančevu. Dakle, onako vezana su deca, pa i za svoj grad i za svoju školu, možemo slobodno da kažem. Svuda pođi, kući dođi. Upravo to. Kući je uvek najbolje. Pančevo je grad koji pruža mnogo mogućnosti, koje će pružati još više mogućnosti, ne samo tim našim učenicima koji su završili, već učenicima koji će doći i kroz školovanje, ali kasnije i kroz rad i kroz život. Prosto, Pančevo je grad budućnosti. Znači, dramatično se menja situacija, slika grada se dramatično menja i u nekom narednom periodu Pančevo će definitivno, da kažemo, eksplodirati u mnogim, pozitivno eksplodirati u mnogim stvarima. Vidjet ćete.
Upravo to jeste. Sad ono što je veoma interesantno, evo upravo kada pričamo o upisu budućih vaših đaka, ajde da im objasnimo kada upišu smer koji je po dualnom obrazovanju. Šta to konkretno znači? Šta oni uče u školi kad pričamo o praktičnom delu, a šta zapravo nauče u tim firmama gde oni imaju takođe taj praktičan deo nastave? Nauči dosta. Pre svega, ako su kompanijama nauče pravila ponašanja, mere bezbednosti na radu, znači ono što mora striktno da se poštuje neki kodeks koji vlada u svim kompanijama, domaćinski odnosi, domaćinski rad, znači polako se pripremaju za ono što ih čeka, ne samo u jednoj kompaniji, bez obzira da li se oni ostali u toj kompaniji posle završetka stručne prakse ili odu u neku drugu kompaniju, znači pravila kuće u kojoj su moraju da se poštuju, kao što se poštuju i u školi. Jednostavno znaju koje su im zadaci, znaju koje su im obaveze i prosto tako moraju da se ponašaju da bi shvatili šta ih čeka u budućnosti i na koji način mogu da rade. Znači, sve se to prati, gledamo i mi iz škole i iz kompanija kako deca napreduju, kako se ponašaju. Sve se to na kraju, da kažemo, negde i podvlači, negde evoluira i gledamo da ukažemo na određene probleme, na određene propuste, da ih usmeravamo kako bi mogli da budu još bolji, da im ukažemo na neke stvari, da bi oni bili potpuno spremni za taj rad. I zaista, oni uglavnom i završavaju, odnosno dobijaju poslove u tim kompanijama, u tim firmama gde su išli tokom školovanja na tu praksu, na taj praktičan deo. Pa dobijaju, dobijaju, dosta njih i dobilo i ponude, ali dosta njih i dobilo ponude iz nekih drugih kompanija, pa su otišli u druge kompanije. Znači, kad završi srednju školu, neki ostaju u istim kompanijama, neki prosto ne, možda dobiju iz neke druge kompanije, firme, bolju ponudu, pa jednostavno deca odlaze na drugu stranu. Ali u većini slučajeva ostaju u kompanijama u kojima su odradili stručnu praksu. Je li to bitno danas kada deca biraju srednju školu koju će da upišu, da znaju da ih čeka, pa kad pričamo o mašinskoj školi, pogotovo siguran posao, kada završe da li trogodišnji ili četvrogodišnji smer? Pa jeste. Gleda se danas, jeste, onako je veoma jeste, važno. Jeste, jako je važno. Dosta njih ide i na fakultete kasnije, na više škole. Znači, ako pričamo o trećem i o četvrtom stepenu, kompanije isto to prate, isto pratimo i mi. I onda kompanije gledaju i kako da ih možda i motivišu, stipendiraju, da ostanu da rade kod njih i da im pomognu u tom daljem njihovom procesu sazrevanja i rada, nadogradnje svog znanja, kako bi napredovali u kompanijama u kojima jesu. Mi smo ove godine imali 50 odličnih učenika, ne zaboravimo samo da je to generacija koja je se školovala jednim dobrim delom i počela svoje školovanje u srednjoj školi u periodu kada smo imali vanredno stanje zbog korone i zbog svega, pa onda kombinovani oblik nastave, pa na kraju, znači sve to trebalo upakovati i jako sam ponosan na kraju krajeva na sve te učenike koji su završili. Nekako smo prošli, kad pogledam danas, posle 4 godine, mnogo bolje nego neke druge škole, jer smo imali taj način rada i već uspostavljen, tako da smo brzo prešli na sve to i kroz stručnu praksu i kroz neke druge stvari smo mnogo toga nadomestili i odradili, tako da stekli su adekvatna znanja, možda ne u tolikoj meri koliko bi da je bilo normalno školovanje ovoj pitanju, ali Bože moj, nisu bili toliko ni uskraćeni za određena znanja. Zato čekamo sad novu generaciju. Koliko njih će moći da stupiše sad ove godine? 11 odeljenja, da kažemo 12 obrazovnih profila, to je ono što imamo dvojno odeljenje. Tako da očekujemo dobar upis, pa vidjet ćemo. Svi su dobrodošli u mašinsku školu. Je to mehatronika i dalje najtraženiji smer? Pa nekako one, kada je se pojavila, to je bio bum i sve. Jeste, veliki broj dece krenulo, želelo. Ma uopšte nije jednostavan smer. Uče i elektroniku, uče i mehaniku i stvarno onako treba da se dosta trude dok su u školi da nauči, da zapamte sve to. Mi imamo više mehatronika, ima svoje specifičnosti kao obrazovni profil, ali i ostali obrazovni profili
isto imaju svoje specifičnosti i dosta su atraktivni. Znači, pored tehničara mehatronike, imate tehničara drumskog saobraćaja, tehničara za numerički upravljene mašine, CNC mašine. To su pričamo o četvrtom stepenu mašinskih tehničko-motornih vozila, isto četvrti stepen tehničara za kompjutersko konstruisanje. To su sve smerovi u oblasti mašinstva. Tehničar drugog saobraćaja je nosilac saobraćajnog smera, vozači motornih vozila, mehaničari motornih vozila, instalateri danas. Operator mašinske obrade možda zvuči onako kao naziv smera, onako malo neadekvatno, ali je jako, jako, jako dobar smer i nudi deci rad na konvencionalnim mašinama, da kažemo standardnim mašinama, CNC mašinama, strugovima, glodalicama, tako da stiču strahovito dobra znanja i mogu da nađu jako brzo posao. Eto zašto bi trebalo dođeti u mašinsku školu i zašto smo zvali baš direktora mašinske škole. E sad moramo da pomenemo, imate izuzetnu saradnju upravo s Italijanima, o tome smo već pričali, bile su vaše kolege i dolazile su, a sad i na Slovačku ste se proširili i tamo vas traže vašu decu, traže saradnju sa mašinskom školom Panča. Pa znate kako, mi smo pre, ajde da kažem, možda nepunih dve nedelje imali završetak evaluacije Erasmus projekta 2, gde su četvrtak i petak bili gosti iz Italije, Francuske, Španije, Danske i završili smo taj projekat kod nas. Sad se spremamo polako za Erasmus projekte u oblasti saobraćaja, ali nevezano za to. Škole, kao što ste rekli, kompanije iz Slovačke, škole iz Slovačke, iz Španije, iz Italije, traži da ostvarimo i saradnju, znači ne vezano kroz projekte, nego i ovako direktnu saradnju. Mm-hmm. Tako da radimo jako puno, a to je opet zahvaljujući radu naših kolega, mojih kolega iz škole, ali i učenika koji su, recimo konkretno ako pričamo o Slovačkoj, koji su tamo našli posao, jedna italijanska firma koja je otvorila, ima svoje pogone u Slovačkoj, je preko tog našeg učenika došlo do znanja da je on završio mašinsku školu u Pančevu i oni su izrazili želju za saradnju sa nama. I bili su nam u poseti, predstavili svoju firmu, znači radimo na mnogo, mnogo polja i na mnogo frontova. Eto vidite kako je dete dobro savladalo sve ono što je trebalo da savlada u mašinskoj školi, pa su ono oduševljeni svim tim njegovim znanjem, pa eto kako može da dođe do saradnje. Instagram, Facebook, sve društvene mreže, sve ostalo, ali dok živa reč i čovek ne prenese to svoje znanje i iskustvo, ništa ne znači. Ovo samo može da potpomogne i da doprinese boljem pozicioniranju i boljoj slici o nekoj ustanovi, u ovom slučaju moje škole. Imamo još mnogo toga da još pola, nisam htjela da vas pitam što je trebalo da vas pitam, tu i razvojni centar, još mnogo toga, ali onda vi ćete da radite i dalje, sad slede upisi, da. Pa dok se to ne završi, ceo taj postupak, dođi ćemo u mašinsku školu da pričamo i o centru koji će se graditi u okviru škole, ali vi tu imate još mnogo planova. Da. Ali za sada 9 sati 30 minuta. Vidite kad ima puno toga da se kaže nekako brzo. Da, RCF nam isto prolazi, završava se. Mi smo prošli u prvom pozivu RCF-a, bila je promocija trećeg poziva RCF-a koji traje do 7. jula. Ja bih pozvao sve svoje kolege da učestvuju, videće da mogu da izvuku mnogo toga, što se kaže pozitivnog, da imaju dosta benefita od svega toga. Nama se javna nabavka za opremu završava, tako da očekamo uskoro i isporuku nove opreme, Industrija 4.0, tako da idemo u korak sa kompanijama koje su kod nas na teritoriji grada Pančeva, da bi kadar koji bude izlazi iz mašinske škole bio što adekvatnije, da kažemo, potkovan znanjem. Upravo to. Zato ja lepo kažem, bit će prilike da mi nastavimo druženje sa vama. A hvala vam zaista, vi ste onako veoma zauzet direktor škole. I u krajnjem slučaju, zato i pričamo svemu onome što je aktualno u mašinskoj školi Pančevo. Tako da hvala vam što ste izdvojili danas vreme i došli u Buđenju s televiziju Pančevo. Hvala vama na pozivu.